Ok, dobri ljudi, namjerno ne kažem sekiraši iz prostog razloga što je ovo šire od Exa, u pitanju je kompletan Balkan i ako ste kojim slučajem propustili da ispratite Thermal Take modding takmičenje i prvu epizodu, u opisu pronađite link. Sada prelazimo na tu drugu epizodu gde vas sve pozivamo da glasate, a zašto bi bilo cool da glasate? Pre svega, podržite predstavnika svoje zemlje ili predstavnika iz bilo koje zemlje, bez obzira na nacionalnost, u odnosu na to kakav vam se mod svideo. Pored toga, ako glasate, bit ćete u prilici da osvojite vredne Thermal Take nagrade, što bi se reklo ne može bolje, jednostavno svi su na dobitku, ok, neko mora da ima malo i sreće naravno, ali suštinski gledano stvarno je dobro zezanje, dobra je priča, inovativno je, pa da krenemo mi lagano po redu na drugu epizodu, odnosno praktično finalnu epizodu, jer nakon glasanja ćete praktično imati priliku da sve ove modove vidite na Gamesconu u Srbiji, u Novom Sadu, na X štandu, tako da obavezno dođete da vidite ovo sve uživo. The 2025 Thermal Take Case Mode Invitational Balkans. Suština je da je Thermal Take u 2025. godini napravio Thermal Take Case Mod Invitational Balkan, odnosno takmičenje u modovanju računara, gdje imamo 6 predstavnika, imamo Sinišu iz Srbije, imamo Darija iz Hrvatske, imamo Aleksandra iz Bugarske, imamo Željka iz Slovenije, potom Gorasta iz Makedonije i Georga iz Grčke. Veliki je nagradni fond za modere, prvo, drugo i treće mesto, 3000, 2000, odnosno $1000, a već su dobili hardware, dakle hardware im bez obzira na to ko pobedi ostaje, plus imaju i ove nagrade i sada je na red došlo to da vi glasate. E sada, neću se ponavljati, u opisu pronađite link do kompletne ove teme gde svaki moder je bukvalno ovde izlistan i gde su prikazali svoje radove, možete sve na tenanje da pogledate, u opisu opet ponavljam imate link, ali suštinski nastavljamo tamo gde smo prošli put praktično stali, odnosno neki moderi nisu završili modove, neki jesu, pa hajdemo da prođemo kroz sve. Dario a.k.a. PC Crazy je napravio Space Invader mod, odnosno tek je počeo da ga pravi, tada kada smo mi prvi put gledali nije okačio bukvalno ništa osim jedne velike najave, ali ok, znate kako to funkcioniše, u modovanju potrebno je vreme. Suština da mi vidimo da će on ovde koristiti jedan 3D printer, dakle da se nešto razumemo, kada je 3D print ušao u svet moddinga, bukvalno moderi su progledali, samo možda izvedeš šta god ti padne na pamet. I on je tu predstavio komponenti i onda je on ovde krenuo sa izduvima rakete, pretpostavljam da je tako nešto u pitanju. Ok, ovde je stavio slike pune rezolucije, gde možemo detaljnije to sve da pogledamo, višti kako je to izvedeno. Ne, 3D štampa je čudo jedno. Jasno je ko dan što je ovdje uradio, dobro. Idemo na još detalja, jeste, definitivno će ovo da poleti njegovo. Kućište i ovdje je napravio neku tacnu, odnosno bench 100, PCU stand, kaže motherboard and PCU stand, ok. Aha, viš, kod njega će matična ploča praktično stajati pod nekim uglom, da, ovo nismo očekivali. Obično matične ploče stoje ovako ili okrenuli ih ovako, a ovdje je otišlo praktično ovako sa matičnom pločom, što jeste cool, ovo dobro izgleda, da. Jasno, radijatora, dva sa strane. Uđašak je praktično zbog ovog ugla dobio mogućnost da montira rezervoar i pumpu, grafična karta iza, jako zanimljivo. Mislim, viš, to je ono najbolje kod moddinga i to sam ponavljao ko lud u prvoj epizodi. Ti suštinski imaš identičan hardware, ali skroz drugačije rešenja, što je, mislim, ne može više cool od toga. Dva astronauta, pa, znate kako, ja imam košarkaški klub koji se zove SpaceX, tako da, Dario, da vam daš ovaj računar i da se ne vidimo više. Dobro izgleda ovo. Sviđa mi se. Detalji, ovdje je farba očigledno, jasno kao dan. Kako da izbegneš raketicu na displeju, jer raketica kao da ide u neke crne rupe ovih grafičkih karti. Ok, sad već izmišljamo, ali razumeli ste. Da, evo ih, astronauti, kablovi, ako je lepo rešio, jako je zanimljivo, što kablo ne ide sa strane, nego ako gore ide, o, fotka je do jaja, vidi kako je. Da, i koristio je neki 3D print. Mislim, to je to, tako bi se prilike bila svetlost, ako i iole ima negde u svemiru. Jako lepo rešenje, moram priznat. A, napravio je ovdje i neke fotke, viš na kraju dodao, ovo je, kažemo, finalna fotka, na kraju dodao praktično plamen dole, prikazuje kompletan proces instalacije, kako je pravio cevi itd. Ej, ovo je pustio bukvalno pre 2 sata. Kakav tajming, a? Da, izgledaš bolje na videomaterijalu. Viš, on je umeđu vremenu tamo u slikama i ofarba ovaj ovdje deo. Tako da, u opisu imate link za glasanje, pročitajte detaljno na engleskom jeziku, ali vrlo jednostavno birate između prva 3 mesta, upišete svoje podatke, a podatke upisujete sa idejom da će bukvalno
Thermaltake kroz random org, kako već, da izabere nasumišno ljude, sve koji su glasali iz svih zemalja, a ima mnogo nagrada, tako da možete nešto da osvojite. Sledeći je bio Gorast, Severna Makedonija, evo ga je piše ovdje na srpskom, mali update, ovo su printovi koji će biti na kaveru, ima za kablove s zadnje strane kućišta. Do jaja. Tekst je u Arbeš fontu abeceda i Star Warsa, označava Thermaltake Case Mod i Balkan Invitational levo i desno. Do jaja, brate, da koristio Star Wars jezik, bukvalno. Dodatno će biti još neki 3D printe detalji na gornjoj i prednjoj strani kućišta, kačim slike toga uskoro. Okej. Gotovi su 3D modeli za detalje na spoljašnjosti kućišta, prvi deo su fittinzi. Ovo dobro izgleda. Čekaj malo da to bliže pogledamo, baš dobro izgleda. Zatim na prednjem donjem delu kućišta su fabrički državci za TTO display, da će dodati ovu pločicu. Tekst označava Order 66, što ujedno će i biti ime moda. Tako je mod danas i oficijalno kršten. Ok, čestitamo kume. Da, on je praktično ovde napravio dva elementa i onda jedan element kroz drugi. Verujem da ovdje ima prostora za taj glow da se napravi neki. Što dobro izgleda gore. Da. Truper ovde. Dobro ovdje izgleda. A mislim, ja sam Star Wars fan, tako da, znaš, mene je lako bilo da kupi s ovim. Ima taj bre, vidiš to kućište, ima tu čak i estetiku malo iz Star Warsa. Izgleda kao, vidiš, možda je neko mogo to da uradi, izgleda kao R2D2, odnosno neka verzija tog androida. Bukvalno je bio zica, zamisli točkove dole mu staviš mu da priča, napriš neku zebanciju na tom nivou. Mada i ovo izgleda kao to. Dobro je ovo. Goraste. Sviđa mi se ovo. On je beše, sam ja to pomešao, teo da napravi i grafičnu kartu, to jest vodeni blok za grafičnu kartu. Ok, napravio je ovde video, da uđemo malo u video. Dobro. Da, ovaj gore detalj je baš bruka, i ovaj sa strane. Ajde, nećemo tizujemo ceo video, vi treba da isto odlučite, tako da prelazimo na sledećeg takmičara, jako dobro. Ok, Sinda, nastavak radova, seckanje limarije, kako bi 360 radijator mogao stane kako sam zamislio, ok, mislim da smo ovdje prošli put stali, bili, da, i on je to sve uspeo da spakuje, ovdje sada praktično seče cevi, optimizuje ih, dobro sagleda gde bi došle, aha, napravio je ovdje dole tacnu, dobro, uredno obeležio, i sve kao, on će praktično imati pestru ovdje, a to su uvek lepa rešenja, jer ti kada napraviš neku cover ispod možda sakriješ što god hoćeš, a ono se sve lepo vidi sa jedne strane. To sam nekako očekivao od Sinde. Sinda je jako dugo na X forumu i znam njegove radove, što kaže, već znam njegov signature, da se tako izrazim. Sinda uvek radi to tehnički jako precizno i dobro. I kod njega su onako, da kažem, uvek te neke oštre linije, sve pod konac. Da, više ti. To je finalna provera kako sve ide. Dobro je, vrati. Ja je sad klasika, gomila bušenja, obeležavanja. Kaže, ovaj lim dole je malo izgreban. Edi, sad sam tek provalio da se neće vidjeti lim preko crna folija. Kaže, da. Odlučio sam se ipak za foliju, bolje izgleda. Sad je nastavio radove na samom napajanju. Vidiš, njega će napajanje da bude kao spoljne jedinice. Ima neko smisla u toj njegovoj konotaciji priče. Opet ponavljam, pogledajte prvi video da biste shvatili ceo taj njegov mod. Kao neki, da se tako izrazimo, agregat u okviru te njegove priče. Evo ga cover za napajanje. Što dobro ispalo ovo. Wow. 3 pestrua. Dobro. Wayland Yutani Corporation. Ludnica, rote. Ludnica. Ja obožavam ceo taj univerzum. Baš dobro. Da. Očekivao sam da znaš ovu boju tečnosti Sinda. Što je dobro ispalo ovo. Kako je clean, jednostavno, nadrkano, ali opet nekako sa stilom. Da, pa to je to. Sindin signature. Lepo sam rekao kako je ovo dobro. Da, unutra, neko će reći ništa specijalno, jer su neki ljudi otišli u gomilu nekih ludačkih detalja, ali kod Sinde je fazon u detaljima da je sve uvijek clean, jednostavno i da možeš jako dugo da posmatraš ovu jednostavnost i da uživaš u svemu tome, ali to je zapravo najteže raditi. Da, evo kad je upalio display. Dobro je. Aleksandar Jazov, Bugarska, kaže vreme za update, carbon fiber wings and parts, ok, jasno kao dan, assemble with more 3D printed elements, I use 3D printing to create things mock-up to check the sizing and tolerance, da, ovaj izduv smo već vidjeli, carbon fiber, formula, ovi ovdje izduvi, brate, odskače od svih ostalih modova, ako ni po čemu drugom po formatu, jer sve ostalo i dalje liči na to kućište, ali ovdje dok se ne zagledaš ti ne vidiš kućište, odnosno vidiš formulu. Pa da, 3D printing na max. Da, on je sad ušao ovdje u fino detaljisanje da bi sve proverio. Ovo sa ventilator ovdje pozadi je
čista ludnica. Koliko to ima smisla? Ovde je potrebno i ozbiljno znanje na nivou modeliranja. Znači ti ako možeš napraviš nešto ovako, možeš napraviš gomilu neke druge stvari. Kako dobro izgleda. Da, vidiš sve u detaljima. Da, praktično za točak. Ovo su prave gume od kartinga. Da, sa unutrašnje strane. Ovo je bukvalno polepio da bi se sve ukrojilo, što bi se reklo. Aha, ovde je ušao u farbanje tih nekih delova, da budu više smooth, što bi se reklo. Matična ploča, šta je ovde radio da ima? Aha, ovde kaže, hajde da pređemo na unutrašnjost. Da, okej, ovde je počeo s unutrašnjošću da se zeza. Aha, napravio je praktično cover za matičnu ploču, gde je ostavio sve bitne komponente štrče. Da, jasno, pametno. Viš ovde je iscrtao, obeležio i poslije kad dobije to finalno, onda se baca praktično na izradu svega, da, viš što je to, kako čita misli, a? Ludnica. Sad ja možda mnogo brzo prelazim kroz sve ove modove, ali u opisu imate linkove do svakog moda, pogledajte detaljno, treba da glasate. Moj savjet je, mislim, ne kažem nikom što treba da radi, ako neko osjeća da treba glasa samo za svoju zemlju, ne glasa, to je legit skroz, mislim, šta kažeš protiv toga. Ali takođe, ono što mogu da kažem kako ću ja glasati, ja ću bukvalno glasati jer imam pravo glasa, iako sam organizator i pomaže medijski Thermal Take oko ovog takmičenja, napravit ću sve na nivou glasanja, da jednostavno izaberem, što bi se reklo, mod koji se meni najviše sviđa i izabrat ću najbolji mod, a ne po nacionalnosti, ali ok, to sam ja, opet kažem, legitimno je i da glasate samo za svoju zemlju, samo napred. A sad je ovde ušao u detalje, da, on je baš izdetaljisa ovde, svi vidite taj nivo detalja. Formula 600, pa naravno je Formula 600, s obzirom da je Tower 600. Bravo. Pogledaj ovdje detalj, kako je uvukao kablove praktično u traki i ovo sam izgleda kao neka instalacija u automobilu. Mora da svetli. Evo viš, čovjek je ovde 100% spreman za lemljenje. Evo, izlemio ovde RGB traku da bi u ovome distrovu praktično, odnosno rezervoaru, dobio osvetljenje. Vidite kako ima smisla. Aha, još detalja. Ok, ovde su ga uhapsili. Kao bili su u fazonu, druže, koliko dobro radiš, ko mora te hapsimo. Ali do jaja. Ovo je glavna fora kod modinga, znaš, ti se zezaš, igraš se, znaš, evo vidiš Aleksander se zeza, ovde je očigledno želeo da osveži gume, da ih prefarba malo opet, dobro, grafična karta, zaštitio je, stavio je i ovde da svetli RGB, crveno-crna kombinacija, definitivno se je išlo na taj neki glow, a više raspore komponenti, ovo ovde moramo malo se držimo, jako dobar. Onda, cevi, koliko je to bilo neuspešno, sevinih cevi, to mogu odmah da vam garantujem. Vjerojatno će i on kada bude čuo ovo što sam ispričao se nasmeje, ali to je sve proces. Na kraju dana što si, da kažemo, bolji, mnogo puta meni se dešavalo da neku cev kada pravim, ja napravim cev da bi na osnovu te cevi napravio cev tu finalnu koju mi treba. Modeli će razumeti tačno o čemu pričam. Da, vidi ovo. Preozbiljan mod. Količina detalja koju on stavi ovde, ludnica. Da, evo, sve kad je popaljeno, dobro je, po ovim crnim površinama se crvena svetlost jako lepo odbija, to je ono što kaže dokazano. Sve te da kažemo koje vuku na spektar crvene, to na crnoj podlogom izgleda dobro, bela naravno tu da reflektuje, kako da je zla, sa dva rezervoara, ove sa strane, bukvalno kao neki V motor. 15. novembra je on ovde stao, dobro, okej, još uvijek nemamo te finalne fotke, ali dobro, što kaže, takmičenje još uvijek traje, pa ispratite u opisu linkove sve. Sad dolazimo do Željka, Željko je pravio vodeni blok, da, Željko je pravio vodeni blok, ja sam to permutovao, ovo je ispalo do jaja, gle šta je čovjek uradio, brate. Neša ga je pitao ovde, kaže aluminijum, on kaže jeste aluminijum, Alloy 6061, kaže da li je okej što mešaš bakarne i aluminijumske delove, pošto u tom slučaju može doći do elektrokorozije, ali kaže Željko ne brini prijatelju, kaže znam šta radim, kaže radim na industrijskim vodenim hlađenjima od 2 megavata, znam kako da ga nickel plateujem, tako da ludnica. Kaže evo, probao je ovde 24 časa test, nije bilo leakage očigledno, onda mali beef ovdje imamo, kaže okej, kaže veliki, kaže nisam te prepoznao, kaže ne brini, druže, da se tako prevedemo. I was wondering when you'll recognize, ok, da, mislim, ok, to je klasika, u modding svetu je bukvalno imaš kao između repera ili kao između, svaki modder je najjači, razumeš, to je fora, ako nemaš taj stav, ne treba da ulaziš u sve te moddinga, jednostavno mora budeš najjači. Ok, Željko ovdje nije završio, vidjet ćemo kako će gledati sve finalno. Evo ga i Georgije, odnosno Grk. Da, njega sam stavio poslednje jer smo kompletan njegov mod prošli, ali ajde da se podsjetimo. Jer on je praktično čovjek završio, pa bukvalno prvi, on je napravio Hulk temu i ova pesnica Hulk koja prolazi kroz ovu mrežu
znaš, najviše oni kad neko ovako odredi dirty mod, znači bukvalno li savijaš šlimu, ovako izgleda totalno bez veze, ali kad staviš pesnicu, to totalno, odnosno napraviš neku priču, to totalno ima priču, mislim da ne može bolje. Kako ovo izgleda? Stavio je Hulk ovde u lancima, Quantum Rig, jasno ima smisla, još jedan put se posjetim ovog moda. Jednostavno rečeno, baš kvalitetan mod. Tematski, divno, ovo je sjajno i na sajmu kad treba privučete pažnju, nekome da priđe nešto pita. Nadam se da će Grk moći da dođe u Novi Sad pa da ovo vidimo uživo, ali ovo stvarno deluje jako dobro. Evo, uspio da mi govori 7. oktobra, thanks da mu lajkujem ovo ovde. Uglavnom, ljudi, glasajte. U opisu imate link za glasanje, vrlo jednostavno pročitajte sve, glasajte i automatski ćete onda biti u bubnju da vi osvojite nešto što bi se reklo ne može bolje. Hajde da svaka zemlja, a i vi moderi delite jednostavno taj link za glasanje, nek se šeruje po vašim communitijima, što bi se reklo reklamirajte to na maks i vama je u interesu, pa hajde idemo ko će da bude najbolji. Ja imam svog favorita, neću da ga otkrivam iz profesionalnih razloga, ali imam i glasaću, tako da Sekiraši, sad vam prvi put kažem, ostanite mi oštri, a mi se uskoro vidimo na nekom novom klipu recenziju šta god to bilo. Ćao se!